зараз 17 9 završila sam smjer tehnička informacija i tehnologija, stoga želim da nastavim na elektronskom fakultetu. Ova nagrada mi naravno mnogo znači jer to je zapravo dokaz da se to od uvek isplati i da naravno nastavit ću da se trudim kao i do sada. Ovaj grad pilot mi je pružio dosta toga, tako da naravno da planiram da se vratim nekad i u ovaj grad i da se setim svega lepo što mi ovaj grad pruži. Ja sam Anđela Jovanović, učenica mlekarske škole. Ova nagrada je veoma dostignuća za mene i planiram da upišem poljoprivredni fakultet u Leskovcu. Ja sam Ina Mitić, učenica generacije iz ekonomske škole. Planiram da upišem medicinu zato što sam uporedo išla i u srednju medicinsku u Nišu, ali konkurisala sam i na ekonomskom fakultetu. Planiram da se vratim svakako u ovaj divan grad, zašto da ne. Pa znači dosta, s obzirom da su nagrade stvarno dobre i titula učenika generacije baš na mjestu. Ja sam Nađa Petrović, učenica sam škole Dušan Radović. Ova nagrada mi veoma znači, školovanje je proteklo veoma uspešno i drago mi je zbog toga. Sav ovaj trud je se na kraju isplatio i prijem ispit prošao je poprilično dobro i za dalje pravno planiram da upišem u medicinsku školu.